Šta ste vi ono sinoć Pili. Klekovaču. hemijsko poreklo? Bajna Bašta. To je geografsko poreklo. Hemijsko poreklo. Alkohol. Formula. Ne mogu da se setim, profesor. A Poreklo. Alkohola. Ja mislim da je grčkog porekla. slabo misliš, a još slabije znaš. Ajde, Kneževiću, Objasni, Tupane. a ti... Tupane. Slušaj. Klekovača je jedno od tekućih proizvoda namenjenih uživanju koji sadrži od 3 do 80% etilalkohola. Dobija se alkoholnim vrenjem iz biljnih sirovina koji sadrže šećer ili skrob. Treće, formula etilalkohola je C2H5OH. Četvrto pitanje beše šta? Ime. Ime alkohol potiče od arapske reči al-kul, što znači prašak za bojenje očnih kapaka. Vidiš, Piki, s kojim se predznanjem ide u kafanu.